Kanal Eksplozija vam prikazuje. Miljković izabrao potrčke i omiljenu osobu. Nakon turbulentne večeri došlo je vreme da Marko Miljković izabere omiljenu osobu i dva potrčka, što su svi čekali da čuju. Miljković je odlučio da napravi pravu pometnju, pa je na vrlo intrigantan način napravio ovaj izbor. Meni je potrebna Luna, ali ti mi reci jedan broj od 1 do 6, kao i Luna, rekao je Marko. Voditelj Milan je rekao 3, dok je Luna rekla broj 4. Ovaj ja neću nešto specijalno da se obazirem na reality i šta bi bilo interesantno. Ako bi bile ljubazne određene osobe da ustanu, dakle, dve osobe koje ću prvo da podignem sa kojima sam imao najviše svađa i haosa. Mića se našao, a pored njega je tu i Đedović, ali je verovatno sumnjao, iako se nije pronašao. Dve osobe koje ne mogu da me pogledaju očima, a sa druge strane i nemamo neke svađe, a ja jednostavno ne dozvoljavam da se ide nekim putem, to su Anabela i Mensur. E sad, dve osobe koje se služe pokvarenim igricama su Mirko i Mina. E sad ćemo ovako, Milan je rekao broj 3, on je spasao Anabelu, a Luna je spasila lepog Miću, rekao je Miljković. Vidite ko se sveti, jednoj majici i meni, dobacio je Mensur. Nakon odigrane brojalice Eci Peci 5 spasao je Marka Đedovića, a između Mine Vrbaški, Mensura i Mirka izabrao je da u izolaciju ne pošalje Mirka. U izolaciju direktno su otišli Mina i Mensur, te su dobili reč. Omiljena osoba je Luna. Lajkujte na video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.